Pre nešto više od pola veka, gospodine Nikoliću, osnovano je javno preduzeće vodovod i kanalizacije na današnji dan. Odmah na početku našeg razgovora želim da vam čestitam rođendan, ako se ne varam 56 ili tako. Pa evo da odmah kažemo kako danas obeležavate današnji dan. Nisam primetio da je nešto praznična atmosfera ovde kod vas u preduzeću. Tako je, 56. rođendan javnog preduzeća vodovod i kanalizacija, ali naravno mi to moramo da radno proslavimo, ako je to uopšte proslava. Znači, evo na početku nekog našeg razgovora, vi ste dobili vratno i raspored aktivnosti vodovoda. Radi se u Niškoj ulici na zameni vodovodne mreže. To je nešto što smo krenuli krajem prošle godine, nastavimo u ovo, još nekih 400 metara imamo da bi završili ovaj posao. Radi se u selu Gnjilan, montaža pumpe, imali smo jedan kvar, znači za višu zonu snabdevanje vodom u selu Gnjilan. Radi se u ulici Stojana Miladinovića, radimo u selu danas Sukovo, na Kloku rekonstrukcija trpne stanice Klok i u Belu Polju provera pritiska i rada pumpe. Kao što vidite, znači, većina radnika vodovode je danas već na terenu od ranog jutra. Gledat ćemo da negde do kraja radnog vremena za 2 sata ovo prevršimo i onda ide jedan prigodni koktel za radnike i eto, to je sve od prostora. Naravno, s obzirom da je reč, slobodan sam da kažem, o strateškom preduzeću, strateški važnom za naš grad. Evo sada, opet kažem, prilike da se osvrnemo i na neke rezultate. Često ističemo kada pogledamo kako je u drugim sredinama, gde drugi gradovi imaju dosta problema sa vodosnabdevanjem, Pirot te probleme godinama unazad nema. A to je upravo zahvaljujući jednom dobrom domaćinskom planiranju i gazdovanju uopšte ovim prirodnim blagom. Pa šta recimo govore sada vaši rezultati kada podvučite crtu sada posle izvesnog perioda ili se osvrnemo na prošlu godinu, kako ste poslovali? Ja bih najprije na ovaj tehnički deo. Znači, možemo mi da pričamo da smo dobri koliko god hoćemo, ali postoje dva testa, jedan letnji i jedan zimski. Znači, kada tokom velikih vrućina, tokom leta, svi imaju dovoljno vode, to znači da smo dobro radili prethodnih godina, da smo menjali mrežu, da nema kvarova, da nema gubitaka i zato imaju svi dovoljno vode. Ove zime smo imali jedan zimski test, temperatura od minus 10 do minus 20, dok je pola Beograda bilo bez vode, dok su mnogi gradovi imali mnogo problema, mi smo za 2 meseca imali samo 2 kvara. Znači, to je dokaz da smo, čini mi se, na vreme preduzeli neke mere, kažem, dosta investicija, pre svega u vodovodnu mrežu, menjali i naravno da je to dalo rezultate. Ako tako gledamo, čini mi se da možemo da budemo zadovoljni, ako se poredimo sa drugim gradovima, mislim da smo bili jako, jako dobri. Naravno, i ona finansijska strana, za razliku od većine javnih preduzeća u Srbiji, je jako dobra. Poslujemo pozitivno, nikad se nije desilo da ovde bude neka gubitka, da bude neke blokade računa ili nešto slično. Znači, apsolutno, svi parametri su jako, jako dobri. Ponosni smo uvek, to ističemo i na onaj odnos potrošača prema vodovodu. To je, opet kažem, jedan dvostrani odnos gde mi moramo da radimo, da moramo da budemo korektni prema potrošačima, ali imamo jako dobar odziv kada je plaćanje u pitanju. Taj procenat se kretao negde oko 94%, a za 2016. godinu je očigledno da već imamo, pošto smo juče na nadzornom odboru usvojili naše izveštaje o radu za 2016. godinu, imamo rekord, znači nekih 98% naplate. To su sve rezultati koji, čini mi se, govore o javnom preduzeću vodovod i kanalizacija. To je naravno i obaveza da radimo još bolje u nekom narednom periodu. Šta biste izdvojili od najvažnijih poslova u prethodnom periodu? Mi već 10 godina uporno radimo na zameni vodovodne mreže. Trudili smo se da to svake godine bude između 2 i 3 kilometra i svake godine između 3 i 5 miliona dinara odvajali za tu namenu. To je nešto što je postao rutinski posao koji možda čak i nije toliko primetan, ali kažem, to je veoma važno za neki ovako duži period. Ono što je u skorijem vremenu bilo, znači praktično prošle godine, prošle, pretprošle godine, dve stvari bih izdvojio. To je vođenje monitoringa ili skada sistema gde smo uhvatili sva sela i gde možemo sada daljinski da pratimo i rad pumpi, korisanje, protok, mutnoću, možemo da upravljamo sistemom i to je nešto što je jako, jako značajno, kažem, za jedan efikat, da bi jedan ovakav vodovodni sistem bio efikasan. Naravno, da ne zaboravimo, čini mi se da smo već zaboravili, 25 km kanalizacije u selima, znači Gradišnica, Polska, Ražana, Krupac, to su sela koje su dobila kanalizaciju, što opet u Srbiji nije tipično, znači mnogi gradovi nemaju rešeno kanalizacijone sisteme, kamoli sela. To su, kažem, nekoliko stvari na koje smo ovako ponosni, gde su malo bile ovako veće investicije i bilo je naravno još mnogo toga što je sad mi spadu možda finansijski manje neke investicije. Da vas podsjetim,
broj sela koji je u našem sistemu se popeo na 20, znači pre možda mesec dana zadnja sela koja su ušla u naš sistem su Granište i Belo Polje, znači ukupno 20 sela u sistemu vodovoda, što je možda negde preko 93% stanovništva Pirotske opštine. Upravo to je bio vaš cilj, da gotovo sva sela, ali naravno na dobrovoljnoj bazi, budu pod vašom ingerencijom. Jedan od ciljeva zapravo. To je garancija da će ljudi imati uredno vodosnabdevanje, da će ta voda biti pod kontrolom Zavoda za javno zdravlje, znači voda mora da bude ispravna i to moraju da rade stručne organizacije. Ne može da se prepušti pojedincima ili improvizaciji, mnogi su to shvatili. Ovo je naravno dobrovoljno, taj ko želi s nama da sarađuje i mi želimo s njim, ko ne želi, naravno sam će voditi račun na ovo svojim izvorištima i vodosnabdevanje. Kažem, dosta je ta saradnja sa mesnim zajednicama i sa seniorima bila jako dobra, s nekima smo već dva puta potpisivali ugovore, recimo za Blatac smo potpisali po drugi put. Znači, jednostavno to funkcioniše i mislim da moramo u tom pravcu da idemo. Nažalost, mnoga sela su već skoro opustila, nema žitelja i pitanje je opravdanosti ulaganja u nekim brdsko-planinskim selima. Kad reč o gradu, svojevremeno je bilo problema u određenim visinskim zonama. Koliko je sad, kakva je tu sada situacija? Da li, pogotovo u letnjim mesecima, ima problema u višim delovima grada, poput Prčevca, Đerma gore iznad i tako? Sve su to bile investicije proteklih godina, znači praktično uradili nove cevovode, rešili Prčevac u drugu visinsku zonu, uradili jedan rezervoar za potrebe druge visinske zone. Malo pre sam pomenuo pumpa u Gnjilanu, znači i tamo postoje dve visinske zone, pa smo gradili još dve pumpe da bi znači, svi imali dovoljno pritisak. Znači, rešili smo i taj problem znači, u tim višim delovima, tako da sada svi imaju dovoljno vode i čini mi se i pritisak. Da ne zaboravim i veliko selo koje po obimu možda manji, kažem, posao, ali tamo smo isto imali drugu višinsku zonu i tamo smo prošle godine ugradili hidrofor, tako da samo i tamo je sada dobar pritisak. Eto, znači, na vaše pitanje, za raz praktično ne postoji razlika prva zona, druga zona, svi imaju uredno vodosnabdevanje.